postoji jedna akcija koja je veoma interesantna. Eno, vidimo, snimit ćemo decu. Pa jeste, bilo je na RTS-u pre neki dan, otprilike što tiče plivanja, i ljudi kompetenti iz ministarstva su rekli da treba da se nastava uvede, da se plivanje uvede u nastavu fizičkog vaspitanja. I to je preporuka svim gradovima, općinama, školama. Oni ne znaju da je Pirot to već godinu dana počeo sa radom, od kako je počeo bazen, nama je, i to je jedno opravdanje zašto i mi deo budžeta crpimo iz opštine, zašto opština plaća nama grejanje, strujeve, stalne troškove, jer su ovde drugi i treći razredi svakodnevno na nastavi fizičkog vaspitanja. Imamo onaj alarmantan broj djece, znamo da se preko 70% djece ne ume da pliva. Sada svake godine kada krenemo sa drugim i trećim razredom, to su negde 600-700 deteta, nadamo se da ćemo taj procenat smanjiti na nulu. Ono što je dobro i što je, znači, retkost za sve grade u Srbiji, da pirotska deca imaju besplatno plivanje u okviru drugog i trećeg razreda, i sve seoške škole, ono što je takođe interesantno, obezbedili smo nekome i prevoz, vidit ćemo da to malo uredimo više, ali petkom dolaze sve seoške škole. Samo da nastavim, znači, kako ne bi zapostavili srednje škole i sve one druge razrede, mi smo organizovali besplatne blok nastavu, blok ovde besplatnih termina, tako da smo zalepili obaveštenja, prošle su obaveštenja po srednjim školama, po osnovnim školama. Svaka škola ima jedan dan u nedelji besplatno, gimnazija je, mislim, četvrtak, svi đaci mogu da se raspitaju kad su njihovi besplatni termini. Dakle, ono što mi pričamo, infrastruktura, tu smo puno postigli, ali ono što priča Ministarstvo sporta, da bude dostupan bazen svakom, mi smo postigli. Znači, svako dete u toku nedelje ima jedan besplatan termin u toku same nedelje. Dakle, nisu uzalud i potpuno su realni sve ove pohvale ministara koji dolaze ovde, da smo zaista grad koji je mnogo toga uradio. Pa jeste, kažem, jeste što se tiče infrastrukture mnogo, ali ako nemate ovde decu na bazenu, ako je bazen prazen, zadržava se. Znači, mi smo se potrudili i sa školama je odlična saradnja, direktori škola su se pokazali kao odlični saradnici i dali su i oni neke svoje inicijative, tako da funkcionišemo za sada odlično i evo deca ovde dolaze besplatno na nastavu, imaju svoje slobodne termine. A rekao bih da otprilike imali smo ovaj period desetak dana, možda i manje, kada smo prešli od ono grejanje od solarnih panela, nije bilo dovoljno broj sunčanih dana, pa je bila malo voda hladnija u ovom zatvorenom velikom bazenu, tako da sutra pozivam sve naše sugrađane, školarce, da dođu. Sada je temperatura 27,5 stepeni, što je više od standarda, namjerno smo malo više izagrejali. Na malom bazenu je konstantno bila temperatura vode dobra. Imamo sutra akciju da svi srednjoškolci, svi osnovci, svi studenti sa knjižicom, sa đačkom, sa bilo kojom legitimacijom mogu besplatno sutra dođu na zatvorene. Koje vreme? Ceo dan, znači radno vreme bazena. Širom otvoreno. Da, sutra je dan otvorenih vrata zatvorenog bazena za sve naše đake, studente, a od ponedeljka kreće akcija da svako dete koje povede svog prijatelja, roditelja, baku, deku, da taj drugi ima besplatan ulaz. Malte ne, po ceni jedne karte dobiju se dve ulaznice i ta akcija će trajati do kraja oktobra. Sve u cilju da sada vratimo ljude, pošto smo imali ovaj period kada, kažem, stvarno možda je bilo opravdano. Nije bila prehladna voda, ali bila negde oko 24-25 stepena tu između. Sada je voda optimalna i još jednom zovem sve naše sugrađane.